svima, ja sam Bajketri, ovo je moj kanal i dobrodošli ste na moj kanal. Danas imam jako interesantne video zato što, ne znam kako će to izgledati. Uglavnom, ovo je prank. Prank pesama nekoga, znači uzimam neku pesmu i neku osobu koju želim da zezam, da prankujem i pišem joj tekst te pesme, a ona treba da se čudi i da ne konta što se dešava. Uglavnom, sve što se skontate, pisat ću preko kompjutera, nemojte da se čudite zato što telefon mi sada snima. I pisat ću preko Facebooka. Da? Au. Preko Facebooka, tako da da. Ajmo, počnemo i žrtva će biti mi na ovaj put, a pesmu sam uzela Break Free, samo prevedenu verziju od Ariana Grande. Mina će biti žrtva, moja jako dobra drugarica i nju ste jako često videli u mojim videima. Tako da, izvini Mina. Dobro. Ok. Napisat ću je prvo, ne bude prvo, napisat ću je Emina. Da. Izvijem, očekavao da mi odgovori. Iskreno, ona sad ne mislim da nije na mreži, ali se nadam da će uskoro, zato što tako je to teško da, kada vam ne odgovaraju na poruke. Ljudi, Mina nam je tek sada odgovorila. Možete li verovati ili ne? Mina nam je tek sada odgovorila. I sad ćemo da je napišemo. Imam nešto važno da ti kažem. Imam nešto važno da ti kažem. Ma Mina, da li si već otišla? Ne, ako je ozbiljno već otišla... blago nam. Mina... Znači, imam da pišem, imam da što važno ti kažem, ova me ispali. I poslala mi je neku sliku, izgleda u nekom restoranu. Pričaj, Katr! Aj. Biće me jako da ovoga ide. Šta je dalje? Joj, šta li ćeš da mi kažeš? Krijem emocije. Osjećam ako razmišljam, bože, kada ćeš da mi u redu s tobom? Je li nešto strašno? Plašim se. Prema kome? Mina, ne znam šta se ovdje dešava. Dalje ide tekst pesme. Više ne mogu da se pravim. Pa kaži mi slobom. Ne znam te kako mi je sad smešno, zato što znam da je Mina, izvini Mina, znam da je ona totalno ako osoba što se dešava, apsolutno veruje, pogotovo ono meni, kao šta, šta je bilo? Mina. Mina, oprosti mi za ovo, molim te. Šta je bilo? Znaš da meni možeš da kažeš sve. Šta? Jel sam ja nešto uradila? Šta sam uradila? Ljudi, ovo je jako teško, zato što Mina mi je jako dobro da ga se nisi slučala. Samo se počvaljujem zbog ovo. Kad će me zezati? Napisat ću je ne, nešto ti je sasvim ozb sam. Ide, želim da ti kažem da ne mogu više ovako, ali ću ja napisati da ne mogu ovako, da ne pomislim nešto pogrešno. Kako? Kaća? Ja se tresem, brt. Da je dovoljno, mislim da trebam da prekinem sa ovom jer ću da Mina će dobije šlog šta se dešava. Ha ha ha, hvala Mina, čekaj, stani, prank je, snijem video, izvini. Znala sam, Kaća, ubiću te, počela sam da plačem, jesi ti normalna? Mina, javit ću ti se kasnije. Ljudi, eto, to je bilo sad za ovaj video, ovako to izgleda i ukoliko ti se svidio i želiš još više prankova, mogu da zeznam svoje neke prijatelje, drugove i tako dalje, da pišem neka ljubavna pisma. Tako da, obavezno lajkuj ovaj video i napiši mi dole u komentari da li želiš još ovakvih videa. Piši predloge za pesme i tako dalje, sve će to ulaziti u obzir. I puno vas volim, vidimo se u sljedećem videu, bye! I pozdrav iz Sakrita.